nas gradnje. Ne, mislim da pričam, da je priča za, za drugo mesto. Slažem se sve, ali ljudi očekuju odgovor. Pa imamo još jedno pitanje. Da... Daćete im vi odgovor posle sastanka. Da... Vi sad prebacite na nas. Neko, ne, da, da, bude prisutan na tom sastanku od ovih ljudi. Da, nije to, mi ništa ne krijemo, da ja sam vam rekao koji je... A imamo još jedno pitanje, mogu da pitam još nešto. A šta ćemo sa bujičnim vodama da radimo? Trebali su da budu uspravni. Šta ćemo sa bujičnim vodama da radimo? Puniti asal do ovde i bujična voda sve nam obliju. Da će ovaj, da se pravi rigoli, da se odvodi u kanal gore na krivini pre nas. Evo gde je Ivoček, evo pogledajte tamo betona. Eno ga gde. Dobite ljudi smo, eno ga tamo. Ovo skupno... Nije vama lako, međutim, jasno da je zakon takav kakav je. Ko razume, shvatiš. Manja je šteta da to uradimo sad, nego da se to... Ja nisam taj koji može donese tu odluku. To je... Slažem se, mi smo spremili, ja sam hteo da sačekam ovaj razgovor, da vidim kako će da, šta ćemo da se dogovorimo. Mi smo spremili dopis generalno i koridorima i putevima Srbijem, gde ovaj, tražimo ništa više nego samo da se poštuje pravilnik i zakon o putevima, gde je minimalna širina puta 5,5 metra. Mi upravo poštujemo zakon o putevima i radimo po članu 59 koji predviđa rehabilitaciju kolovoza. A to je formalno, sad pričamo dalje rekonstrukcije ili rehabilitacije. To su formalne stvari koje generalno njih ne niti sa njima imaju. Znači mi pričamo samo formalno da vi sad ovo vodite kao rehabilitaciju, a ne kao rekonstrukciju. Ali je realno i činjenično stanje da imamo na terenu, da imamo jednostavno nepropisnu širinu. I sami sad vidite kako gledate da vidite da imamo. Nepropisna širina puta do sad nije smetano, sad ste imali. Ma nije smetala, bila šira. Kako ste vidjeli? Pokažite mu gde je bio Ivišće. Dođite da vidite gde su bili rani Ivišćeci. Ovde se vidi. Gde nam je put bio? I sa 50 godina ovaj, na kraju krajeva, ako se nešto radi, treba da bude progresivnije i normalnije. Šta se dešavalo ranije? I zašto se i radi ovaj put ponovo, iako je rađen pred 10 godina? Zbog velike frekvencije kamiona, upravo u tom delu su bili kolotrazi koji su već prerastali u rupe. I to je samo iz tog razloga što je velika frekvencija. U sutra, i da pravite ovaj put na 5.20, trotoari i ivičnici će da budu polomljeni. Iz razloga što će težina ivičnjak nije propisana. Dobro, ja mislim, stvarno... Mislim, pričamo sad, pričamo, otvaramo sve probleme, pa da... Pričamo, ali ja vam kažem, ovo sigurno nije mesto na kome mi možemo donesemo neku odluku. Vi ste rekli da ste spremili dopis, uputit ćete nam dopis. Ali vidite, vi ako krenete sa asfaltom, džabe, mi vama šaljemo dopis jer vama danas je četvrtak, mi da ga pošaljemo, vi ga primate utorak. Asfaltirate. A vi krenete u subotu sa asfaltom. Mislim, ja pokušavam da se ne dopisujemo, nego kao što... Oni su krenuli da asfaltiraju, gotovo, završeno. Jedino možemo da uzmemo auta, blokiramo gradnju i ne promene. Jer u ovoj zemlji ništa s ovo ne može se uraditi. Samo na snagu. Ne, ali juče smo pričali da dođemo ovdje sa meštanima, da vidimo kako njima odgovara i da 34 cm povučemo. To je bio dovod juče telefon. Od jutra kad smo se čuli je druga priča da morate da se držite ovo. Znači, jasno da... Evo gledajte frekvenciju.